Ovo na aerodromu malo sam se više isimala. Nisam još štampala vizu, pa smo se malo mučili oko toga, ali evo, stigla sam sve. Poleće mi još malo, sve u zadnji trenutak i javljam ga sve kad shvatim. Ćao! Pozdrav društvo i od mene. Evo, ovo je moj momak, koga ne znam slučajno sa Facebooka, nije se dugo pojavljivo na slikama sa mnom. Pošto je Kontroverzni, kontroverzni. gospodin ovdje živi u Dubaju i ja sam sinoć stigla, Nije stigla da se ali javi, nisam bili smo stigla u da se gužvi. javim, imala sam neke obaveze. Pošto jel te dugo se nije videla sa mnom 6 mjeseci. Dugo se onda... nismo videli i onda je to bio suviše emotivan susret, nismo nešto posle bili za snimanje, pa smo bili malo u Ačmanu kod naših dragih prijatelja, malo smo pijuckali i tako. Slavili. I evo, sad idemo evo, napokon, u idemo Dubaj. U Dubaj na odmor. Na odmor, vacation. Evo, javljamo se iz Dubai Mola. Iz najveći shopping centra na svijetu. Jer mi smo najveći i za nas je samo najveći. Mi svi tako najveći. Je. Idemo malo da gledamo. malo možda nešto i da kupimo. Možda malo nešto da se shoppinguje. Miloš će možda malo da se smori. Pošto sa Tamarom u Crvi centra... Pošto koliko ima spratova ovdje? Pa, ima nekih mnogo spratova, tako da nećemo moći da obiđemo sve za ovo kratko vreme. 7 spratova. A tamo da će izgubiti sigurno. 17 spratova. 17, ne znam koji. 17 spratova, ne znam da li ima 17, ali ima mnogo. Tako da... Evo ovdje, krupne ribe. Sitne ribe. Ne, ovo je najkrupnija riba. Evo ga i Đole, tu si slikati. Evo ga i Đole. Ajde nas slika to. Naše, ničeg nema svađe. Ničeg nema svađe. Ćao ljudi, evo smo. Ćao, evo nas kod ribica ajkulice. Jesu ovo ajkule? To su ajkule, to su sitne i krupne ribe. Imate... Iza nas su sitne ribe, a mi smo krupne ribe. Tako je, mi smo krupne ribe. Pogledajte još jednom. Da, odjavljujemo se, pa se čujemo posle. Sa najveće zgrade na svetu. Ćao! Evo nas u marini, vidite vi ovo. Čudo. Ovo čudo. Čudo od grada. Idemo sad na kupanje, spremili smo se. Šetamo. Sada dolazimo... Ajde Miloše, ispričaj ti nešto. Sada dolazimo na jedan predivan deo.
sredina marine. Evo, pogledajte šta su ljudi napravili, sve veštački. Jer 20 godina je ovo bila pustinja, pogledajte šta je sada. Da. Jer oni su čuli da dolazi Tamara Radmilović i rešili su. Znači, sve se može kad se hoće. Da, bukvalno. Da, oni su znali da ću ja poželjeti da dođem ovde i da vidim ovo. I će se to meni sviđati i oni su izgradili. I evo, 20 godina kasnije, ja šetam ovuda, snimam svaka čast. I zahvaljuješ se ti ljudi. Hvala ljudi puno, hvala što ste mi napravili ovo. Divno je zaista. Baš ćemo uživati danas. Danas ćemo baš uživati, evo. Evo. Prelepo, stvarno. Aj, Srbija do Tokija. Jedva čekam da se... Hoćemo da skačemo ovdje. Da, ovdje skačemo i tamo. Sad ćemo da skačemo pa se vidimo posle. Ćao! Života, u života. Voda je vrela, a? Vrela voda. Znači, strašno. Ja ne verujem. Znači, ova voda, ako voda nema 50 stepeni, nema 50, ima 35. Znači, savršeno. Ćao, drugari. Da se banjamo, neće ona niće. Pošto ima 50 stepeni i tu smo jedno dva sata, evo već smo, gdje smo dobili boju, mislim ja sam dobila boju. Miloš nije kao da se sunča u podrumu. Ne znam, imao neke probleme. Ja belim, a Tamara crni, ovo nema nigde. I došli smo malo i da se osvežimo, evo pijemo ovde neku ledenu kafu, mnogo je lepa kao sladoled i pijemo vodu. I Pepsi, i kiselu vodu, i sve pijemo. I uživamo. Ovde pijemo kao kamile, 5 litara vode dnevno pijemo, pošto imamo 60. Tako da, ako dolazite ovde, spremite se, ponesite kanistere, balone, cisterne vode, jer treba vam osveženje, da. Idemo iz marine. Idemo kod mog druga Đoleta na Palmu. Pozdrav za Đoleta. Pozdrav za Đoleta specijalno. Restoran se zove Sand i End. Posetite ga obavezno ukoliko budete bili blizu. Hvala i njegovo ime. Idemo malo nešto da ručkam. Evo, ovo je moja jahta. Tamo preko puta je moja vila. I tako. Ovo je moja bezbeđenja. Došli smo malo da obiđemo, da vidimo sve okej, je sve, okay, znači, idemo sad.